Kako maznuti nekome kom? Kom ili King of the Mountain, ako si žena, onda je Queen of the Mountain, ili CR, što znači course, rekord. To je nagrada za onog ko je najbrži na nekom segmentu. Da li je to uzbrdo, na ravnom, nije bitno. Ali mnogi žele ta krunica da pripadne baš njima. To je dobra motivacija, možda nisi neko ko voli da se trka, ne voliš gužvu, bojiš se da se takmičiš sa grupom ljudi, ali ovako neko, da kažemo, merenje vremena, to bi ti prijalo malo da te boostuje, da kažemo, da imaš neku krunicu iza sebe. Evo par savjeta kako da mazneš svoj prvi ili drugi ili 144. King of the Mountain. Dobrodošli u Cikloverzu. Kom ili King of the Mountain bilo je nešto prvo što sam ja doživeo kao neki takmičarski dojam u biciklizmu, tako da verujem da mnogi pre nekog zapravo takmičenja probaju neki segment da osvoje, da njihovo ime stoji na prvom mestu, da ste vi najbrži od svih ljudi koji su ikada prošli tom deonicom. Da li je moćan osjećaj maznuti nekome kom? Moćan je osjećaj maznuti nekome kom, tako da spremi se, evo par savjeta kako da to onako uradiš, da kažemo, iz prikrajka. Prvo na što treba da obratiš pažnju i najvažnije, doba godine. Znači, komovi se ne uzimaju zimi, pogotovo ako si neko malo slabiji, da kažemo, to ti ne bi bilo lako. Ako ima tu neko ko drži neko najbrže vreme, neki profika ili neko ko je, da kažemo, znaš da je jači od tebe, ali ti si lokalac i želiš sada da dokažeš da ti taj put znaš dovoljno dobro da tu budeš najbrži, ipak moj savjet je sačekaj leto, iz više razloga. Jedan razlog je, naciljaš ga iz daljine i spremaš se, gradiš formu ka tome, možda to nije tvoj, da kažemo, glavni plan za tu godinu. Ti imaš neki tvoj glavni plan, ali kondicija koja bude vremenom dolazila će ti poslužiti za to neko, za taj neki tvoj trud, za to neko buduće najbrže vreme, tako da ostavi to negde za onaj deo sezone kada si u najboljoj kondiciji. Sigurno je neko je postavio to najbrže vreme, nije ga postavio u januaru, u nekoj ofrlje vožnji, nego sigurno su bili malo bolji uslovi. Drugi razlog zašto ti treba leto jeste zato što je vazduh ređi. Da, druže moj, možda si primetio da si zimi sporiji. Naravno da si sporiji zašto je vazduh hladan, težak, teže se probijaš kroz njega, imaš puno slojeva na sebi, sve te koči, mišići se sporije zagrevaju. Tako da neko toplije vreme bi bilo idealno. Šta bi bilo najidealnije? Najidealnije bi bio neki letnji dan, kad vrelina popušta 7-8 uveče, u zavisnosti koliko je dugačak taj tvoj segment, da li ti je to izvodljivo, je li to negde daleko od tvoje kuće, ja ti kažem šta bi bilo idealno. Znači, želiš topao, redak vazduh kad vrelina popušta i otprilike to je recimo početak priče o komu, ako ti je to toliko važno. Druga stavka, naravno, vetar. Znači, nema poente nikakve da kreneš da vitlaš neki kom ako ćeš imati čeoni vetar. Koja je procedura? Ukucaš tu regiju, grad, šta li već šta je u blizini i dodaš pored vremenske prognoze pravac vetra. Želiš da vidiš onu strelicu ili možda baš piše slovima, želiš da vidiš pravac vetra jer ako nemaš, ne mora baš biti vetar u leđa, možda neki bočni sa strane, definitivno čeoni nema logike, znači neko je pre tebe jak to postavio, tebi treba dobar vetar ili neutralan, ali ajde da kažemo vetar u leđa bi ti bio idealan, da te malo boostuje možda za neke tvoje buduće pokušaje, tako da obrati pažnju na vetar. Ako imaš neki čeoni vetar ili uopšte vetar, ne mora biti ni jak, ali da kažemo neki koji ti smeta, nemoj ni pokušavati, možda baš tako i treba da isplaniraš svoj krug vožnje, ako ti je danas neka opuštena vožnja, hoćeš 100 km ble po nekom tvom krugu i možda bi neki komić usput da probaš, ti gledaj kuda vetar duva, pa krug preusmeri na tu stranu da ti nešto od tih segmenata bude usput kako bi možda uz pomoć vetra uspeo da dođeš do te krunice. I to je legalno, vetar je ipak, da kažemo, tu je prisutan, je prirodna pojava je. Ono što ne volim jesu komovi koje ljudi postave u grupnim vožnjama, znači neko ti je pravio zavetrinu, možda neko dosta jači od tebe, tako da naravno da je to legalno, nećemo da flagujemo takve, da kažemo, rezultate, ali prosto vetar je apsolutno legalan, svako ima pravo da u svom lokalu sačeka pravi vetar da bi tamo bio neki kralj. Druga stvar na koju treba da obratiš pažnju jeste kad si se već odlučio koji je to segment,
moraš biti lagan. Ovo nije toliko presudno ako je segment na ravnoj deonici puta, prosto, ok, tu bi trebao biti lagan, tu ti možda neki aeropoložaj apsolutno ključni, naravno, ali ako je u pitanju neko brdašci ili valovit teren, moraš biti lagan. Ti si neki lokalac, ti živiš negde blizu, znaš asfalt, znaš rupe, znaš da nema nekog stakla, previše kamenja i tako dalje. Olakšaj malo bicikl iz samog sebe tako što ćeš višak stvari da ostaviš tu negde pa ćeš pokupiti možda u povratku ili ako već znaš kuda ćeš proći u povratku, ostaviš u nekom žbunu. Ja nekad ostavim ako sam baš pikirao neki segment i sad bi tu da probam da dam svoj neki maksimum, onda ću ostaviti bidon, ne treba mi cijel bidon pun vode da ga verglam uzbrdo, ako sam htio uzbrdo to da probam. Kao što mi ne treba možda ni torbica u kojoj mi je guma, pumpa, mislim ako mi pukne guma, a brdašce je kilometar i po, sići ću dole peške pa rešit ću problem. Ali prosto, eto, to su neke male, da kažemo, mali trikovi i dalje smo u zoni svega legalnog, probaj da si što lakši, reši se šta ti ne treba i zato bi isto možda trebalo biti leto, više garderobe, možda ti smeta nešto da te žulja, ne znam, ti leti možeš ostaviti kacigu pored pa to brdo otpeglati uzbrdo ili ne znam, napolju je 34 stepena, skini gornji deo dresa, ne znam, uradi nešto da si što lakše, da te ništa ne žulja, olakšaj sebe, olakšaj bajs. Treća stvar na koju treba da obratiš pažnju jeste sam segment. Šta mnogi pogreše? Pogreše tačan početak i tačan završetak nekog segmenta na stravi. Ovo nije presudno ako je segment neki duži, 20 km parče ili 15 ili više od 25 km, 30 km. Tad nije presudno da li segment počinje sad ili za 10 metara, može biti presudno za 1 sekundu, ali nadamo se, jel? Ali ako je u pitanju neki kraći segment, neka uzbrdica koja traje nekih 2 minuta, 2,5 minuta, 3 minuta, onda je jako važno da kreneš tačno od mesta gde počinje segment i da tvoj trud ide do samog kraja gde se segment završava. Ti vidiš na mapi otprilike gde je to, ali moj savjet je da nekih 20 metara otprilike i pre početka segmenta kreneš već pun gas, jer 20 metara pre neće puno značiti ta neka razlika i kad dođeš do samog kraja ili ako je u pitanju vrh nekog brda i preko vrha malo još odpegla i izdrži još tih nekih 5 do 10 sekundi za svaki slučaj ako je segment malo duži. Ono što može da pomogne, to sam od kako sam nabavio ciklokompjuter primetio, imam opciju Strava Live Segments i onda kad ja počnem segment, tačnije čim uđem u njega, dobijem signal preko ciklokompjutera da je segment otpočeo, jeste to neka olakšica, tako da plus za ciklokompjuter u ovim situacijama. Sledeće na što treba da obratiš pažnju jeste da sebe malo pripremiš. Ako ti je to već nešto važno, to je neki kom, to bi bilo dobro tebi za motivaciju, onda se pripremi. Što znači? Nemoj doći umoran, znači to će biti neki tvoj maksimalan napor, nije bitno koliko traje, dođi odmoran. Gledaj da si dan ranije koliko toliko uno te neke šećere u sebe, znači osjećaš se, da li se osjećaš dobro. Ako se ne osjećaš dobro, što bi probavao kom? Najvjerojatnije nećeš uspjeti. Neko jak to drži, znači dođi odmoran, nek to bude kao neki mini trening i uz zapravo neki dobar pokušaj da se uzme krunica, može biti sasvim jedan odličan trening i dovoljan za taj dan, čak i ako je mali effort bio od 3 minuta, ako ti to onako raspališ momački i dođeš do nekog maksimuma, računa se. Tako da, pripremi se, pripremi bajs, logično sve mora biti na svom mjestu, ali sebe pripremi pre svega da si odmoran, naspavan iz tog nekog ugla. Kako da pripremiš segment, pored toga da znaš gde počinje, gde se završava, ako si neki lokalac, prođi tuda, vidi da li ima nekog kamenja, pogotovo na nekim krivinama, negde gde bi da sečeš apeks, ako nema saobraćaja naravno, proveri da li je bezbedno sve, da nema neka rupa, mislim, ja komove nisam nikad ni pokušavao nešto što je van mog dometa, što mi nije blizu, da kažem realno što je mimo Fruške gore, ali šta da pokušavam negde neku krunicu da uzmem negde daleko, ne znam ni šta me čeka iza krivine, da li ima nekih životinja lokalnih, ne znam, svašta može da se desi, moraš biti upoznat sa segmentom. Da ga voziš pun gas nekoliko puta i ako ne uspeš prvi put da ga skineš, probaj par puta jer ćeš uvek biti sve bolji i bolji i naučit ćeš malo da koristiš inerciju, što opet nije toliko presudno ako je deonica skroz ravna, ali ako je brdovita, jeste. Onda možeš da shvatiš da li možeš napred na velikom lančaniku, nekom malo brdašce da izguraš, ako je možda samo nekih 50-70 metara dugačko, da dobiješ 20 metara elevacije, to možeš na velikom lančaniku,
koristi inerciju na valovitom terenu, treba naučiti igrati sa inercijom kad je moment zapet i kad možeš da uzmeš taj dah ili dva daha, ali obično u lovu na kom nemaš vremena ni za ta dva, ako je zaista neko teško vreme postavljeno, a ovdje na Fruškaću baš dosta se ljudi vozi tuda. Novi Sad je nekako postao centrala i nije više lako skinuti, bogami, ni jedno vreme na Fruškoj gori. Tako da upoznaj segment iz svih uglova kako god ti to shvatiš. Energija, već smo pričali, znači moraš biti dobro dan ranije pripremljen, odmoran, ali i taj dan, da kažemo, zagrevanje bi bilo isto nešto o čemu bih morali da popričamo, znači ne možeš krenuti neki maksimalan napor nezagrejan ili poluzagrejan. Ako je to neko kratko brdašce, kratak segment koji traje 2-3 minuta, možeš to da uradiš i posle čak nekih 50 do 60 km vožnje, što bi bilo, ja recimo, to je za mene neka distanca, neko idealno zagrevanje. Onda sam stvarno već sad navikao već i na sedenje na bajsu i na verglanje iz sica, u sicu. Prosto daj sebi vremena da se jako dobro zagreješ za taj pokušaj i tek onda raspali momački. Znači nemoj ući u nekom poluzagrejanom stanju gde ti srčani otkucaji nisu prešli ni, ne znam, 140, a ti onda ideš na neki kom gde će oni otići do nekog plafona. Znači gledaj da si možda već sa otkucajima došao do nekog maksimuma taj dan, pa je ovo neki možda drugi pokušaj da frekvencu srčanu podigneš do samog kraja. Ako si do sad sve uradio kako treba, preostalo ti jedino još na taj dan, nemoj jesti ništa, otprilike neki sat i po dva pre tog napora. Otprilike spremaš se kao za trku, znači ne želiš da ti je pun stomak, ne želiš da te uvati neka težina, želiš da daš svoj maksimum. Znači stisni ga, druže, kažeš sebi ovako, sad ovo napnem i do kraja dana vozam se lagano, zona 2, neću previše da se cimam. Ako uzmem krunicu, to će biti nagrada za cijelu priču. Tako da ne boj se, brate, smrti. I smrt je samo jedna prolazna faza, daj svoj maksimum. U nadi da ćeš neku prvu krunicu svoju maznuti, a ostavi neki komentar ako bude tako. Ja ti želim svu sreću, lepo je uzeti nečiji kom, lepa je motivacija, može malo dalje da te pogura u tom nekom takmičarskom momentu. Ja sam možda posle par komova skontao i da želim da se takmičim, ali kažem, takmičenja, trke, nisu mi baš neki prioritet, možda bi bio bolji u tome da se malo tome više posvetim, ali bukvalno ne stižem, deca, život. Nadam se da vam se svidela ova epizodica, da ćete naći neke savete, možda vi znate nešto dodatno, ostavite u komentaru ako sam preskočio nešto, a mislite da je važno, ili ostavite u komentaru nešto ako vam se svidelo, što vam možda nije palo na pamet, na primjer da ostavite višak stvari u žbunu, a? Budite dobro, zveknite lajkić, podelite video. Vidimo se u nekoj sljedećoj epizodici. Ćao!